spijemo leđa. Pošto si rekao da ti on, on nema ni ruku. Da je on trezan u nekom klubu, tebe kitio pana. Da je pijan bio pana. Ali nema veze. A trezan u klubu, prosto oba trezan u klubu, to je nemoguće. A treća slova, trezan u klubu, kitio kaču. Je nemoguće. Nisam završio, hvala Miljane. Hvala. Ajde Miljane da kaže devojka na... Molim vas, utišajte pevača, reditelja, kriminalca, obezbeđenje, security, producent i šta već. Igrač, menadžer, pisac, deset zanimanja. Ajde. Jebe malo za leda. Znači mi je ono tačno trafio, ne treba niko da ti ja... Anđela, pričaš celom stolu, opet ti kažem. Malo vas mi, Anđela. To što se čuo uopšte nije tačan trač, meni ne treba niko da mi mene ovde podiza, ja hoću sama, mogu sama da se podižem, a prosto hoću idem kući zato sam takva kakva sam. Pa i sam izmislila ništa. Znači ti još da kažeš da je istina, da je bilo istina. Si izmislila ili šta se dogodilo? Šta ti kažeš šta se dogodilo? Da, iz čara razreda. Ja sam ja, sam umrla, da mi se novina repitala i pre nego što sam ulazila. Čekajte. Zato što je to ostalo, da razreš se ne treba pitati. A što ti ne razreš ovo? Zato što tebe niko ništa nije. Ajde, ajde. Vidimo ako igra, ako neći igra po štenu. Ajde, reci. Šta se desilo? Stvarno si misla... Ja sam rekla, znači ja kad sam ulazila u kuću, znači novinari su me već u studiju pitali za tu priču. Koliko njima ta priča? Pa ne znam to, moraš ti joj pitaš tvoje kolege, znači to su tvoje kolege koje su meni to pitala. Tebe su pitala neke stvari, ne? Je to tačno ili nije tačno? E, da li ih ništa izmišljala kad sam ušla? Pa to onda ono što sam ja rekao, kad sam uznala, kad je ona ušla. Pa da li se tačno sjeća ili se ne zapuća, ne znam, ne zanima me. To je to. Pa reci pa što ti. Pa neću ti imenje da ću ti imaju vas. Pa možda, reći koje je to pitanje. Reci kad, gde, ako ne znam. Pa reci da je bilo prošle godine i to je to. Kad, gde i koliko para sam ti dao? Ne. Bilade, ja ću sada nakon sveže, a mene interesuje. Donekle,